Reci mi, a šta je to što nikada ne bi radio zarad uloge? Šta je to što nikada ne bi radio zarad uloge? Da. Ne znam, mislim, ako je opravdano i ako znam zašto to nekako radimo, onda ne postoji granica. Ako je to neka glupost, ako je neka senzacionalistička stvar, onda postoje. Izaberi, srećno sam zauzet, nesreće u vezi, komplikovano je ili uvijek može bolje? Uvijek može bolje. U medijima se tvoje ime dosta vezuje za gej poljubac koji si imao u filmu Pored mene. Koliko ti to smeta? Da li ti smeta? Ne smeta, da to samo znači da što su naše medijenice sve. A ko se bolje ljubi, muškarac ili žena? Stara, da je to što je žena. Koliko se tvoj život promenio od kada imaš ljubicu? Pa mnogo, zato što nekako stvarno, mislim, ranije sam bio kod ono, bože, zašto svi ti ljudi toliko pričaju s ovim kućićima, a sad mi je apsolutno jasno, što kada te neko tako presečan očeka svaki dan, to jeste sama velika promjena i nekako ti nešto tako nove, sve je Koje si navike morao da promeniš? Pa nisam ništa nešto naročito morao da menim, zbog toga što ono jako prirodno je bilo. I baš, ja sam od početka bio u zonu ide svuda sa mnom i kako ja, tako, mislim, tako mora i ona. I ona se nekako navikla na to, tako da, slabo što sam morao da menim. Samo nekako se ja već menjao u tom trenutku, tako da, niti sad nešto izlazi naročito i neki normalan ritam, tako da mi ona došla kao naročito. Jel ti nam nešto o svom novom projektu? Da li radiš na načinu? Aha, pa ne, trebalo bi vjerojatno krenem u pozorišnim terazijama, znači sam postao član sad, u februaru da radimo taj novi muzikal koji je inspirisan Bajan i Pesma, tako da to je ono što čekam. Hvala ti.